Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Samoodbrana. Kad pričamo o borenju, normalno je da pomenemo i samoodbranu. Koja je razlika? Kao radim borenje, pa kao odbranit ću se i ostalo. Velika je razlika između koncepta samoodbrane i koncepta borenja. Jedan borac kad se sprema da bude ratnik, da bude borac, on gleda da bude što efikasniji, što suroviji, za što kraće vreme da završi svoju borbu. Što bi rekli, ima ofanzivni mentalni stav. Tako je. Dobro. Ofanzivni mentalni stav u svakom slučaju treba da postoji. Imamo, samo da pojasnimo, imamo defanzivni mentalni stav i ofanzivni mentalni stav. Šta znači to? Defanzivni mentalni stav je, recimo, kad bih ja hteo sada da se odbranim, a on me napadne s nečim, nije bitno, pa se ja sad odbranim, pa se opet odbranim, pa se opet odbranim i ja sam u defanzivi. Ukoliko imam defanzivni mentalni stav, ja ne mogu da budem dovoljno efikasan. Jer posle 3 udarca, bange, četvrti će da prođe, bapa, jer nisam mu se obratio. Znači, ako mi je mentalni stav ofanzivan, može taj hopa, dum, gledam da preuzmem inicijativu. O čemu se radi? Stav mentalni mora da bude ofanzivan, čak i kada smo u defanzivi. Znači, kad se povlačim, mentalni stav mora da mi bude ofanzivan, jer samo tako mogu da preuzmem inicijativu kada mi se ukaže prilika za to. Tako. Mi ćemo danas da vam pokažemo, recimo, nešto što normalnog čoveka može da uplaši. Samo izvini da se vratimo na borilački odnos i odnos samoodbrane. Ajde. Samo razliku tu ti da da kažeš napravimo. ili ja? Pa počeo si sa tim što kažeš borilački odnos, sprema se da budeš, kaže, ubojito oružje i ostalo. Samoodbrana služi da se zaštitimo, da se odbranimo i da se sklonimo sa lica mesta, da se ne upuštamo u tu borbu, što se kaže. Tako je, u dalji tok. Tako je. I iz tih sukoba, kad je, na primjer, samoodbrana u pitanju, konflikti, gledamo da izađemo, nebitno da li sa masnicom, da li sa, ne znam, slomljenim nosem ili bilo šta, u pitanju naš život i bitno je da se spasimo. Tako je Bruce Lee govorio. Nemojte da razmišljate da li ćete iz sukoba izaći bez posledica, bez povreda, u pitanju je vaš život. Kada sačuvate glavu na ramenima, vi ste već pobedili. Tako je. I još nešto bitno da kažemo za samoodbranu, kada se povučete, sklonite sa mesta, što se kaže, napada, to ne znači da ste manje hrabri ili ovako ili onako, upravo to u pitanju je vaš život i idete dalje. Pogotovo kada protivnik preko puta vas ima oštar predmet ili tvrdi tupi predmet koji može da vas ošteti ozbiljno, pa čak i da nanese smrtne posledice. Hoćemo da odradimo nešto što bi čoveka, što bi mu napravilo ozbiljan problem kad bi došao u tu situaciju. Recimo, hvat za vrat. Imali smo u prethodnim emisijama, recimo, direkt je išao tu, pa smo odradili priču, pa išao drugi, opa, pa sam ušao sa unutrašnje strane. Ali pogledajte, hvat za vrat. Znači, uhvaćen sam, pa drugom rukom isto. Ovo je potpuno isti princip, pravolinijski napad. Da li on uspeo da me uhvati za vrat? Hop. Ili sam uspeo da odreagujem, to su već druge okolnosti. Može i da bude bod u oči, na primjer. Da, isto, bod u oči, evo, tu sam ušao i ostalo. Međutim, imamo nešto što izaziva ozbiljnu paniku, a to je hvat sa obe ruke za vrat.
I znate da se dešava, čekaj da mogu da pričam, znate da se dešava da čovek čoveka udavi ovako, davi malo. Ovaj ne može da se uopšte, da se iskobelja, blokira skroz. Napravit ćemo prvu varijantu, znači da vas sve rasteretimo. Kad me uhvati sa obe ruke, prvo malo povećam obim vrata, malo dignem ramena, podebljam vrat. I gledajte šta radim, davi sad kako hoćeš, vidite. Ispružim prste, samo izađem iz priče. Njega blokiram, stavim u bankinu, blok. Davi, gledajte. To bismo mogli da odradimo čak i da me zakuca na zid. Znači, tu sam... I sad se upri ozbiljno da me udaviš. Ne mogu, šalim se, može. Gledajte. Koliko god da je jak, iskoristim zid kao saveznika, podupirač, namestim leđa malo i odradim svoju priču. To je to, može da gura. Da probamo, Nikola, kako to izgleda. Tu smo, tako, nema, gubim. Koliko god ne vredi, možete da probate, vidjet ćete da nismo u pravu. Šalim se, da smo u pravu. Idemo dalje. Možemo li da se vratimo na hvat sa jednom rukom? Može. Smo radili onaj... Dobro. Malj. Dobro, imamo polugu. Direkt. Hvat, evo ga, malj, direkt. I šta je koncept samoodbrane, šta smo rekli? Koncept je kad me uhvati i udarim sve, da ga odgurnem i da uhvatim put, da se sklonim što pre sa lica mesta. Ovo isto sve, znači hvat za vrat, znači udaramo, isto hvat sa unutrašnje strane ili sa obe ruke kad je krenuo, ista priča. Hopa. Tako. I okreće se i bega sa lica mesta. Druga varijanta, recimo, koja može da bude kao malo humanija od ovog udaranja, su poluge. Uhvatio sam ruku, gledajte kako mu radim polugu. Stegao sam uz glob, idem preko njega kroše, tu sam opet i opet se sklanjam. Gde imamo ovaj koncept? Uhvatio me za vrat, pogledajte kako mu napadam ruku da bi nastavio dalje. Tu sam. Nikola, odradi ti. Hopa, tako je. Znači, čim je uhvatio, tako je. To. Ista priča je kad ga uhvatim, hvataš mi ruku zglob, kroše tamo. Tako, budite pažljivi ako vežbate ovo, jer je veoma bolno i čovek ni ne očekuje da je takav pritisak na ruku. Čim smo to odradili, udarimo i sklanjamo se. Imaš li nešto da dodaš? Pa to je to u principu što smo htjeli danas da prikažemo, ne bih nešto... Da, pored ovih tehnika koje radimo, znači imamo i druge koncepte. Znači gdje sam ušao ovde pa ga okrećem, opet radim po principu poluge. Iz ove pozicije kad sam ušao, opet radim po principu poluge. Samo što morate da znate, da posle ovoga, vidite, postoje efikasnije priče. Ali neću uvek biti u mogućnosti baš da udarim. Neće biti ni takva situacija. Možemo da povredimo, možemo da nanesemo veću štetu. Ako imam sukob s nekim koga mogu da sklonim na ovakav način, da ga odgurnem i da napravim manje posledice sutra za budućnost, ja ću odraditi to. Ako budem bio primoran da bude malo siroviji, šta da radimo? U pitanju je vaš život. Nikola? To je to. Ništa, hvala vam na pažnji i vidimo se brzo. Živi bili. Živi bili. Radili smo prikaz samoodbrane, radili smo zaštitu od hvata za vrat, što simbolizuje isto napad na oči direkt. Radili smo sa jednom rukom, sa dve ruke, štitimo se sa spoljašnje strane, tako i sa unutrašnje.
Radili smo zaštitu od hvata za vrat sa obe ruke kada smo već ušli sa napadačom u kontakt i vidjeli ste kako na jedan efikasan način možete da se odbranite i da nastavite dalje, što se kaže, da se zaštitite. Kad pričamo o samoodbrani, ljudi to tretiraju kao nižu stvar. Samoodbrana je jedan ozbiljan koncept koji služi da čoveku spase živu glavu na ramenima i da se što pre udalji sa lica mesta. Dali smo varijantu hvata za vrat jer to mnogim ljudima izaziva užas. Znate, kad ste uhvaćeni za vrat, odjednom tu gušite se, kako ćete da iznesete priču, da li ćete preživeti i ostalo. Kada čovek upozna svoje mogućnosti, kad vidi kakvo oružje može da napravi od svog tela, od svojih ruku, od svojih nogu, naravno, mnogo lakše ide kroz život, mnogo sigurnije, pravi druge izbore. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.